Y va, que puedes decir ultra Mario es fama. Da se radimo prank na moj prijateljici. Neću pokazati cijelo način ljudi pranka moje, sad je 1 sat i 23 minute. Pranka moje preko ovog WhatsAppa 1 sat i 23 minute, znači pranka ću da mi je neko u kući. Tako da ljudi možemo krenuti u video, like, share, subscribe, sve što možete najvažnije, sub i like. Evo možemo krenuti, pisat ću prvo E. Evo ga, stavit ću ovo ovako ovdje. Ovako, tu. E. Sad imam još nešto tipka. Oh fuck, shit. Ah, čekaj, znači. Neko mi je u kući. Neće ništa, sad sam ću reći. Evo, vidjela je poruku. Na vezi je. Ljudi, ovo je zaslužilo 10 lajkova i prenkamo drugu prijatelja na prijateljicu. What the f... Tipka. Čuo sam nekog gdje je ušao. Samo da malo obišam kameru. Ok, tu sam ljudi. Čuo sam nekog gdje je ušao. Šta ona odgovara? Tipka. Tipka i dalje. Evo. Čekaj, samo ljudi imamo nešto. Aha, okej. Snimam preko ove lokacije, to je predobro. Možda mama ili tata, ja sam njoj napisao, možeš pozvat policiju. Please. Ljudi. Znači ona mene pitala mama, tata, ja ću mi već... Spavaj, ne spavaj, ja sam tu njoj napisao, ne spavaj. Ljudi, ovo 100% nije u dogovoru. Znači nisam znao da je budno, svima sam napisao, ovdje svi spavaju. Ona mi se jedina javila i niko više, niko ozbiljno više. Ustam, prije nego odmah sam počeo samo. Da je njih pozovi mamu i tata. Bojim se izaći i stavit ću neki strašan smiley. What the fuck. Ako da plaćem. Eee. I ljudi, znači... Još minutu ću je prenkat, dok bude 4 minute i 50 sekundi, sad je 3 minute i 18 sekundi. Dok bude 4 minute i 30 sekundi. Ja ću napisat, e, imam jednu dobru vijest, prank. I tako ćemo je. Tipka. Ako čuju provalnice, iće gore. Znači, ako čuju provalnice, iće gore. Samo vidim malo da pojačam ton, okej. Okay. Znači, ako čuju, iće gore. Ako čuju lupovi, iće gore. Znači, reći, nešto lupa. Evo, još 15 sekundi, 20. Ne želim dugo, zato sam prva smjena ujutro, a idem spavat. What the f... Evo, do 5 minuta ćemo je prenkati. Ne napisao sam, blizu su moje sobe, pokrio sam se po glavi.
Jako se bojim. Šta mogu? Počet ću. Mogu se sekretor... Mislim da me skužila. Ali nije. Onda bi mi napisao. Ovo je zadnja poruka prenka. Stavit ću ovako, 18 godina, ovako, sve imam šta ćete govoriti. E, imam dobru vijest, snimam prank, pozdravio ljude, prank i 18 godina, gotovo.